Slavice, dobar dan. Ova današnja emisija posvećena je Vaskrsu i načinu na koji se proslavlja Vaskrs ovde u Kaliforniji. Ja živim u Americi prvih punih 25 godina i gotovo svake godine bio sam prisutan ovde u crkvi Svete Sava ili u nekoj srpskoj, u drugoj srpskoj pravoslavnoj crkvi. Pa evo da pogledate kako je protekao Vaskrs u Los Angelesu 2023. godine. Hristos Vaskrs, evo nas opet u crkvi Sveti Sava. Po koji put proslavljamo Vaskrs ovde u Los Angelesu? U Los Angelesu, verovatno po 110. put, otkako je ravnoapostolnim trudovima svetoga Sebastijana, koji je i prvi sveštenik ove parohije, koji je osnovano parohiju, i prvu crkvu, dakle najstariju crkvu u Južnoj Kaliforniji, svetoga Save, koja je osnovana i napravljena 1909. godine. Dakle, evo, skoro 120 godina se slavi Vaskrs u Los Angelesu, a danas je nešto baš odvojio, što bi Njegoš rekao za Božić na jednom mestu, da je odvojila ta slava. Pa i nama se čini tako da je Vaskrs danas, evo, zaista. Vaskrs, i ja sam malo govorio na svetoj liturgiji o tome, imaju tu snagu i silu koja zna da uđe u čoveka i da ponese. I ponela je danas ovu zajednicu našu blagoslovenu, svetosavsku, u Los Angelesu, i tako da se radujemo, kao što si sam posvedočio, crkva je bila ispunjena do posljednjeg centimetra i mnogo. I što je najbitnije od svega, čaši večnog života, pričešću su prišli skoro, maltene, eto, svi. Zaista to nas posebno raduje, jer tu je negde mera našeg rasta u Hristu i kao i liturgijske zajednice, kao parohije, naravno, da budemo tu, da čuvamo identitet, naravno, da čuvamo običaj, ali najprije, najviše da rastemo u meru rasta visine Hristove. To je cilj, dakle, da se deca vaspitavaju kraj oltara Božijeg, da tu rastu, da se pitaju tim hranama, pošto naravno svet nameće neke druge hrane. Tako da radost Vaskrsenja je ušla u ovu zajednicu i zaista se radujem da sam deo i ove zajednice i ove proslave danas Vaskrsa, koja nas ispunila sve. Ja nisam noćas oka sklopio, ali nekako nisam umoran. I zaista tako se osjećam, zato što Vaskrs, kao što rekoh, ima tu silu i snagu, jer nešto se veličanstveno dešava. Negde duboko, možda u nekom neiracionalnom delu, mi ne shvatamo potpuno što se to dešava, ali duboko srcem osjećaju da neka vanredna tajna se zbiva, a to je naravno tajna Hristovog vaskrsenja i pobede života nad smrću. Čovek više ne robuje, i to je ono što je sveti Jovan Zlatousti u paskalnom slovu blagovestio, pa kaže: gde ti je ade, žalac, gde ti je smrt i pobeda? Vaskrse Hristos i demoni se stropoštaše. Vaskrse Hristos i nijednoga mrtvoga više u grobu nema, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, mi to osjećamo svakim atomom svoje snage, i čak i oni ljudi koji možda nisu u crkvi svake nedelje ili tako, oni su pravoslavni, kršteni su, ali znate, tako je, nažalost, većina srpskog naroda, i u matici, a i u dijaspori, to je preslikano stanje, i tako, tako da, ali negde kad dođu Božić i Vaskrs, osjetite da je to nešto vanredno, da to nije jedan događaj tek tako, već da je nešto posebno, i taj događaj ima magnetsku neku silu da vuče narod ka crkvama. Mi se tome radujemo, mi se tome radujemo. Naravno, voleli bi da svake nedelje ovako bude. Zamislite tu silu jedne zajednice kada se okupe, svedočeći radost, svedočeći ljubav kao pokretačku silu i snagu, i da ta sila i snaga i ta radost nosi tu zajednicu. Ne od Vaskrsa do Vaskrsa, nego svakoga dana. Zamislite kakvu bi silu na svakom planu ta zajednica mogla da ima. Pa i mi, evo, Srbi u Americi, pa se mučimo, pa pokušavamo negde da prezentujemo sebe, da se ostvarimo, a opet da se sačuvamo, da prezentujemo svoj identitet, da se integrišemo, ali da se ne dozvolimo asimilaciju potpuno, nego da, zamislite, eto, kad bi to mogli da učinimo, čuvajući najprije našu veru i tu radost da izađemo pred svet, da nam oko bude uvek ta iskra vaskršnje radosti u oku, da nam bude osmijek na licu. Razume, pored svih tih nedaća, da imamo tu silu Vaskrsa i vaskrsne radosti, da je čuvamo svakog. I neka bi to bila zaista poruka ovoga Vaskrsa, gde god da smo, hajte da to sačuvamo. Znamo, problemi su, ophrvani smo brigama, muke,
razno razne, ali treba se uvek vratiti na Vaskrs. Pa ljudi, obično kad dođe Vaskrs, bi da se vrati u svoju domovinu, a crkva je na neki način domovina svih ljudi koji žive ovde u Los Angelesu, na neki način ovo je naša teritorija. I tako se oni osjećaju i nama je velika radost da vidimo da oni osjećaju da je ovo isto njihova kuća, njihov dom. Mi smo, nama je posvećeno, povereno na čuvanje i sveštenicima i tim odborima i tako dalje. Dakle, na čuvanje, ali to je dom svih. I zaista, i zato i kažem uvek, ova vrata su otvorena za sve ljude, dobrodošli su svi. Ne pravimo nikakva pitanja, niti neke uslove, nego jednostavno široka su nam srca i ruke su širom otvorene za svakoga da dođe i da shvati da je ovaj deo ovde, deo je i njihovog grada, njihovog sela, tamo gde ih je sunce prvi put ogrijalo, što bi rekao Njegoš opet, to je tu ovde, to može da iskuse iznova i uvek i vas da. Tako da, jeste, crkva ima tu silu, jer je crkva majka. I uvek to naglašavamo da svaki Srbin, gde god da se nalazi u svetu, ima tri majke, naravno biološku majku, majku otačbinu i majku crkvu. I crkva, ta majka je pratila, gde god da je Srbin išao, ona ih je pratila. I Sveti Sava, naravno, koji je naš patron i zaštitnik, uvek je bio tu da sa tim materinskim brigama da zakriljuje svoju dečicu. Danas je Vaskrs i danas je ovde puno naroda. Kako je inače tokom svake nedelje službe? Pa evo, bio si, a nisi, odnosno, hvala Bogu. Na sveti, ide poprilično, poprilično se popravlja ta situacija, tako da, evo, imali smo prošle nedelje na Cveti punu crkvu takođe i malte ne mogu da kažem da je puna crkva, naravno ne može sa Vaskrsom da se poredi ništa, ali ne znam da li smem da se usudim da kažem da sam zadovoljan. Znate, uvek može bolje i to mnogo bolje. Ali, hvala Bogu, treba i prepoznati napredak. Jer i napredak ima tu silu da pokrene i one koji su malo nezainteresni, pa kad vide da nešto zaista napreduje, treba ga svedočiti, treba pozitivan biti. Ne treba biti defetista. Znate, ta defetizam je nešto što je strano srpskom narodu, bilo do nedavno, moram tako reći. Znaš, tu poslednje vreme je postao kao taj neki trend da budemo defetisti, pa da budemo tako autošovinisti, pa i tako dalje, i tako dalje. Ne. Trebamo budemo ponosni na to što jesmo i ko smo i šta smo i da budemo takođe i pozitivni. Naravno, to ne znači da negirati nedostatke koje treba da se popravljaju i tako ne primećivati ih. Ne, naprotiv. Ali trebamo isto tako i lepe stvari afirmisati. Tako da mi se trudimo da afirmišemo lepe stvari. Ovdje imamo puno mladih ljudi koji su tu iz pravog razloga. Pa danas se to pokazalo i na Bini koliko je dece bilo. Jeste. Budućnost ove crkve. Da, to i dece, ali kad kažem mladih ljudi, mislim na mlade ljude. Da. Ljude, dakle, sve više mladih ljudi koji su u crkvi, ali naglašavam iz pravih, dakle, pobude i razloga, to je da rastu u Hristu. Jel znate, kad imate takvog čoveka, taj čovek će biti dobar komšija, taj čovek će biti dobar sin svojim roditeljima, taj čovek će biti dobar ili ta žena ili devojka će biti dobra sestra, i dobra supruga i dobar muž sutra, ako raste u Hristu. I to je, znate, to je nešto što se prenebregava, ta činjenica. Ako imate čoveka koji je istinski hrišćanin, verujući i Hrista nosi u sebi, on će biti dobar svuda. U svakom segmentu društva, kao činilac društva, on će biti dobar, dakle, dobar prijatelj, dobar suprug, dobar komšija i tako dalje. Dakle, i zato je to jako bitno. Onda mi to svedočimo, onda neki drugi ljudi kojima smo mi kulturološki strani i na svaki drugi način, onda oni kažu, čekajte, pa kakvi su ovo ljudi kad su ovakvi? Kad su dobri ljudi, kad su srdačni, kad su sa osmehom, kad su gostoljubivi, šta je u pitanju, šta je to što njih nosi? Neka bi dao Bog da mi to svedočimo u svetu. A na koji način treba crkva da promoviše hrišćanstvo, s obzirom da kao protivnika imamo taj neki satanizam koji se promoviše svaki dan putem i javnih medija i socijalnih medija? Da, mi kao pravoslavna crkva, naša zapovest je da blagovestimo, a to je, dakle, da svedočimo evanđelje. Mi nemamo marketinški neki
program rada, pravoslavna crkva, ona je jednostavno uvek i svakda se trudila da ista, upravo to, da sačuva autentičnost, da proveda Hrista raspetoga i vaskrsloga, da ne menja, da se ni prilagođava trendovima vremena ili savremenosti, već da vazda i uvek ista bude, jer Hristos je isti juče, danas i sutra. Prema tome mi pokušavamo da to Hrista blagovestimo svetu. I verujte da sve više u Americi, možda će to nekim ljudima biti neverovatno, ali sve više i više, čak kažu Amerikanci da je pravoslavlje najbolje čuvana tajna Amerike. Mislim da ne treba više da bude tajna, mislim da treba tako kažu, best kept secret, da je ortodoksi. Tako da, mislim da je trenutak da izađemo u svet sa tim blagom koje mi imamo i kao narod, da to svedočimo pred svetom i da svet vidi. Idite, naučite sve narode, Hristos je rekao. I mi smo se zatekli tu gdje jesmo ovdje u ovoj zemlji, došljaci smo, ali naš poziv je sada da budemo apostoli, da misionarimo. I ne treba da se stidimo, znate, ne treba da se stidimo i treba da se ponosimo time. Ja znam da možda iza nas jedan težak period od 60-70 godina gdje smo se malo smo bili zabludeli, zalutali bili i tako dalje, ali Bogu hvala, vraćamo se i to vidimo kroz te mlade ljude koji, oni su sve imali. Oni su imali susrete i sa tim što ti kažeš, Dragane, na razne načine su se susretali sa iskušenjima koje je ovaj život ovdje, ako igde to ovdje u Los Angelesu toga ima, je li tako? Mi nismo tu da se u borbu sa njima hvatamo, ulazimo, nema potrebe. Mi svedočimo Hrista i to je naše prizvanje i to je naš cilj i to je naša misija. Hrista svedočimo. Što mi budemo bolje to radili, njima će prostor za manevrisanje biti manji i manji. Jel, naše dete, ako bude ovdje usidreno, onda tamo ono što mu propovedaju u školi i nameću vrednosti, opet po znacima navoda vrednosti, ono će znati da odbaci srcem svojim, jer će biti usidreno ovdje. Dakle, tačno je, strašno su vremena su posthrišćanska, vremena perfidnog gonjenja, vremena padova, vremena otpadanja od vere i tako dalje, ali ne treba to da nas plaši. Ne bojte se, to smo ovih dana slušali iz Evanđelja Jovanovog, u svetu ćete imati muku. Ali ja, ne brinite se, ne bojite se, Hristos kaže, jer ja pobedih svet. Znači, to nam je poruka od pred 2000 godina. Hristos je znao kao Bog, naravno, Sin Boži, šta nas čeka u svetu. Ali je rekao, ne bojte se. Jer je on pobedio svet. Dakle, ako smo sa njim kao pobednikom, onda smo i mi pobednička vojska. Šta nas čeka ovog leta u crkvi Svete Sava? Pa evo, ovog čekamo sad da se završi školska godina. Leta su obično uvek mirnija. Nemamo nekih većih aktivnosti. Početkom, odnosno krajem proleća, ćemo imati taj naš tradicionalni Srb fest ili turnir u fudbalu koji se održava uvek za Memorial Day, dakle posljednja subota, posljednji vikend u maju mesecu, tako da nas eto to očekuje sada od nekih aktivnosti i ništa značajnije do septembra meseca kada će početi nova školska godina. Dobro, i deca koje su pri nedeljnoj školi mogu da imaju taj letnji kamp? Da, to se održava, to je tradicionalni već kamp koji se održava u Jacksonu puno godina, decenijama, tako da će puno dece od iz ove paruhe koja ne budu otišle možda da posete sve bake i deke ili u otačbinu, učestvovati sredinom jula meseca u kampu koji je isto sjajan, sadržajan, vrlo. Deca kažu da im je to iskustvo koje menja život, znate, kad odu prvi put i onda svake godine se vraćaju. Tako da nas i to raduje, druže se, povezuju se, prijateljstva se stvaraju, tako, simpatije se neke rađaju i lepo je to. Zar ne, mislim da ta deca odrastaju, pa se upoznaju deca iz Phoenixa, deca iz Los Angelesa, Seattle, Portlanda, Las Vegasa i tako dalje, oni se upoznaju, povezuju i to su već sad neka prijateljstva koja traju iz godine u godinu, se raduju susretima. Znate, to je prava sreća, dolazi od susreta. I eto, i etimološki gledano, dakle, reč sreća dolazi od sretanja.
susreti. Deca to najbolje svjedoče. Deca to najbolje. Mi samo treba u stvari da pogledamo decu. Kako se oni raduju jedni drugima i susretima, pa i mi nekako smo negdje to zaboravili u brigama koje imamo u životu. Tako da, susreti su jako bitni. Susreti leže. Ako postoji problemi, neki susret ima tu silu, sednemo pa se pogledamo, pa drugačije nekako malo bude, pa uspemo i smognemo snage malo da izađemo iz tog svog nekog ega, malo da ga bacimo pod noge i onda dolazi do izlečenja i odnosa i tako dalje. Tako da je susret je, dakle, nezamenljiv, zato je bitan susret sa Bogom u crkvi, kroz svetu liturgiju, nezamenljiv također. Hristos vaskrse. Pa istinu vaskrse, zemlju potrese, tugu odnese, a radost donese, radujmo se. Hristos vaskrse. Hristos vaskrse, dobar dan dragi gledalci, nalazimo se u crkvi Sveti Sava, a sedim pored jednog fantastičnog, mladog, perspektivnog momka Ilije Mihajlovića iz Prištine, koji odrasta u Beogradu. Ilija je danas asistent na Fakultetu muzičke umetnosti, inače je završio Berkli. Ilija, možeš nam reći malo kako se kod tebe proslavljao Vaskrs u tvom domu i kakvi su to kosovski običaji koje ste negovali kod vas? Evo, pre svega hvala na divnoj najavi, Bojana voli tako malo da pretera, ali hvala. Hristos Vaskrse, srećen Vaskrs svima. Istina, ja sam trenutno asistent na koleđu ovde, nedavno sam se preselio u Los Angeles, ali kao što si rekla, poreklom sa Kosova i odrastajući u Beogradu, sticajem okolnosti. I naši roditelji su iz istog sela, iz Nevjerovatno, istina, ali istinite, tako da. Je, jako bitna tradicija, jako su bitni praznici i uvek su se obeležavali onako najviše u krugu porodice, najbliskih prijatelja, ali uvek je bilo dato do znanja koliko je to sve sveto i bitno, tako da i nama koji smo evo sada na potpuno drugoj strani sveta i dalje nešto nezaobilazno i jako bitno, tako da slavimo i radujemo se i divan je dan. Da. Reci mi koliko si dugo već u Americi i kako proslavljaš Vaskrs? Da li svake godine dolaziš ovde ili imaš neke drugačije rutine? Ima nekoliko naših crkava, jel, tako da, kako kad, gde društvo hoće da ide. U principu imam i, evo sada imam i familiju i rođaci su mi se neki doselili, tako da nekad i pa nisi sam, to u je najbolje, kući to da proslavimo. 7,5 godina u ovoj turi, inače... Kako ti se sviđa život u Americi? Da li si se navikao, da li je ovo zemlja za tebe ili planiraš možda da se vratiš jednom? Ja bih se vratio sigurno, meni karijera ovde, tako da to me održava. I sad, hvala Bogu kako je krenulo lepo proteklih nekoliko godina, vratio se taj optimizam, nije lako. A drugo što se Amerike tiče, stvarno ima mnogo mogućnosti, čime god čovjek da želi da se bavi, stvarno da radi, da se bavi, on može da postigne uspeh i ne treba da zaboravi odakle. I ja bih volio da se svi eventualno vratimo nazad i da lepo i srećno živimo, ali nije samo do nas, malo i do sveta, pa vidjet ćemo. I do sistema. Tako je, vidjet ćemo. Veljko. Ti? Ana. Ana, super. Da li ste iz Los Angelesa? Ne, originalno, ali Swanningtona, tu blizu. A, živite ovdje. Koliko dugo već? Ja jedno 20 i više godina. Oh, wow, ti si se rodila ovdje ili? Ne, rodila sam se tamo. O, gde? U Srbiji, iz Čačka. Ja sam iz Čačka. No! Da li si i ti iz Čačka? Ne. Ne, znaš šta, neka to bude tvoja nesavršenost. Već smo ovdje 14 godina. 14 godina. Odakle si poreklom? Iz Zemuna. A iz Zemuna. Super. Kako ti se sviđa u Americi? Dobro je. Super. Ima svoje mane, ima svoje prednosti, da, kao i svako mesto. Da li se tebi ovdje sviđa, Ana, s obzirom da si već preko godine? Pa, dobro je, ali mislim, nije ono svi što misle da je super. Da. Ali, mislim, svakako dovoljno dobro. Naravno. Da ostanemo veliko dugačko. Naravno. A reci mi, kad ćemo da idemo u Čačak, ti ja? Ja idem letos. Kad? U avgustu. E, pa možda i ja sratio. Da uživamo malo na Zapadnoj Moravi. I eto, htjela bih da se zahvalim svima koji su danas došli, podržali svoju crkvu i proveli, eto, taj praznik sa nama, ujedno i što su došli na liturgiju, i pozvala bi narod da nastavi da dolaze
prvenstveno u crkvu, a onda i posle crkve na naša druženja i da nas podrže. Još jednom htela bih da čestitam svima praznik, Hristos Vaskrse i dobro nam došli. Pa sledeće što očekujemo je, to je naš Srb Fest koji je u zadnjoj nedelji maja, tako da dolaze nam, koliko ja znam, više timova iz svih delova Arizone, zapadne obale Arizone, mislim da će doći neki iz Severne Kalifornije, iz Las Vegasa, odnosno iz Nevade, ali mislim da će možda još biti koji tim, nisam 100% sigurna, nije utanačeno i tu bi to trebao biti taj naš sledeći događaj gde očekujemo isto okupljanje, da očekujemo isto puno ljudi i ovim putem pozivam sve da dođu i da učestvuju i da podrže svoju crkvu i inače, da se lepo provedu. Da, inače, ko ima malo decu može da uključuje u folklor, u nedeljnu školu. Tako je, hvala Dragane što si me podsjetio. Imamo jako dobru, veliku grupu dece. U maloj grupi ima od, koliko mi se čini, od 3 do 7 godina. Tu ima negde otprilike 20 i nešto do 30 dece, a u starijoj grupi imamo isto tako jedno 20-ak, možda i više, 25 dece i ta najstarija grupa je još uvek u usponu, oni su mladi, iako ih zovemo starija grupa, jako su uspešni, lepo se druže, dolaze na bogosluženja, posle toga imaju probe, idu na putovanje, tako da, eto, pozvala bi ovim putem da se svi uključe u nedeljnu školu i kolo grupu, o tome će malo više verovatno Prota i predsednik kolo grupe Vlada Grozdanović, ali eto, svaka prilika koju mogu da iskoristim da pozovem omladinu da dođe da se pridruži i da budu deo ove komune i naše crkve. Ovo je naše ovde, ovo je naše, srpska mi smo zemlja. Svi jedna velika familija i slava Bogu, Bogorodici, našem Svetom Savi, što nas ovde okupljaju i ja bih opet da podsjetim sve nas na one pređašnje generacije koje su nam ovo ostavila, ovo predivno zdanje, stvarno, to je lepotica jedna u sred Los Angelesa, naša crkva i hvala im svima onima od samog početka pa evo do dan danas koji su gradili, stvarali, ostavili nam ovo na amanet, na čuvanje i da unapredimo, uveličamo i dodamo. I naravno, najbitniji je narod, jer šta čini jednu crkvu? To je narod i crkva bez naroda ne može da bude crkva. To znači treba nam omladina, trebaju nam mladi ljudi, mladi, srednji godina, stariji, svi da dođu i da se zajedno družimo i da ulepšamo život jedni drugima. Eto, toliko od mene. Hvala. Hristos Vaskrse. Vaistinu Vaskrse. Evo, danas na proslavi Vaskrsa ovde u crkvi Sveti Sava, Depta pri crkvi, pri nedeljnoj školi i folkloru su imali svoj nastup. Kaže mi, koliko dece sad trenutno imate i kakvi su planovi? Pa mislim da imamo otprilike oko 30-ak dece u različitih godišta. Imamo tri grupe. Deca dolaze u toku školske godine svake nedelje u školu i u školi uče malo veronauku, malo pevanje, malo folklor. Uglavnom, više se svodi na folklor. Imamo oko 40 nedelja godišnje. A sada ima dosta nove dece, grupa je dosta podmlađena. Jeste, u stvari svi smo novi. Svi ste novi. Pošto je zbog pandemije sve, prvo, deca koja su bila prethodno tu su odrasla, otišla na koleđe, neki su se ocelili iz Los Angelesa, došli su novi ljudi u Los Angeles i sve se to izmenjalo. Kad smo počeli prošle godine kolo grupu, izgledalo je prilično loše zato što smo imali jako malo dece, ali se to jako brzo rešilo. Sad imamo, kao što sam rekao, oko 30-ak dece i imamo tri grupe i sve grupe su prilično pune, mada uvek je bolje imati što više, tako da ako ima interesovanja, roditelji, dovedite decu pa da deca uče folklor.
A da li malo uče dece srpski jezik ili samo uglavnom? Da, ima. Srpski jezik se uči. Problem je što to sad deca različitih, ima različitih uzrasta. Ne može tu mnogo da se nauči puno, ali tu ima, znači na svakom času oni koriste neke srpske reči. Dobar dan, kako ste, znači uči se uvek pomalo. Deca vole da se druže kad dođe ovdje. Da, obožavaju. Obožavaju. Ne, ono, znači više ne moraš ti da zoveš decu da idemo u crkvu nego oni tebe. Da, to se dešava kao, jel idemo, jel nedelje idemo u crkvu. To je za decu, znači to je sasvim drugačije društvo, pošto je Los Angeles razuđen, da deca obično nemaju šanse da se druže, ova deca koje dolaze ovdje u crkvu, nemaju šanse da se druže u toku nedelje, nego samo nedeljom, zato što iz različitih krajeva se dolazi. I to su neka sasvim drugačija poznanstva i oni vole kao promjena, da imaju promjenu u odnosu na običnu školu. Da, da, super. Hvala vam puno i želim vam puno uspjeha i još više deca. Hvala i nadamo se, sad će da bude, sad je skoro kraj godine, upis u sljedeću školsku godinu će biti oko početak septembra, druga, ja mislim da je druga nedelja u septembru, tako da ako ima neko zainteresovan, obavezno dođite da vidite šta radimo i da vidite predstave koje deca organizuju. Da, hvala puno. Hvala. Ovom prilikom htjela bih da se zahvalim našem proti, koji je održavao sve službe redovno tokom čitavog posta i u toku ovih zadnjih 4 dana zaista je bilo naporno, ali sve službe su održane i redovno obavljene. Narod je dolazio sa svih krajeva Južne Kalifornije i hvala mu na tome, našem odboru koji je pripremio sve ovo i naravno kolu srpskih sestara koje su sve svojim vrednim rukama ovo pripremile, organizovale, donele, ugostile, primile, ne samo danas, nego kao što rekao, tokom cele godine i pogotovo u zadnjih 40 dana za vreme posta bile su razni praznici i trebalo je to sve pripremiti, ugostiti, dočekati, jer eto, naš KSS se trudi stvarno da primi ove ljude kao kod svoje kuće, kao majke koje prime svoju porodicu u kuću, tako i naš KSS. Tako htjela sam da se zahvalim sestrama na čelu sa Maricom Blagojević i naravno svim ostalim članovima. Ne bih htjela da nabrajam, da ne bi nekog, ne daj Bože, preskočila. Hvala svima i opet kažem, dobro ste došli, dođite, tu smo svake nedelje za svaki praznik i da se družimo, budemo zajedno. Hvala Svetom Savi koji nam je ostavio našu srpsku pravoslavnu crkvu. Rodonačelnik našu nacionalnu crkvu, što je jako bitno za nas. Hvala. Svećuju paslao nam vaskršnja jajova, blagodaću presvetoga duga, kropljenje vodom.